sad kad dođu, vi samo ćutite, pustite mene da pričam. Ja ću s njima da pričam, a vi ćutite. Doći će silni, moćni, puni sebe. Tražit će da im predamo našu zemlju i vodu, rešene predmete, tek tako u ruke da im damo. A mi arhivatori, ipak imamo neku reputaciju koju treba, da kažem, očuvati! Tako je, Đorđe! Čekaj, Đorđe! Ovo je ludilo! Čekaj, Đorđe! Ovo je arhiva! Svijedo! Pa sad će misli da smo ludi na 100%! Pa šta? Kad neki moj plan nije prošao? Kad neki moj plan nije prošao? Ajde, reci ti!